Zabole me. Mark Manson. Suptilno umetno življenje. Kako da živite dobar život nasuprot onom što vam se preporučuje. 8. poglavlje. Važno je reći ne. Godine 2009. skupio sam sve što imam. Nešto prodao, nešto stavio u skladište, izašao iz stana i uputio se u Južnu Ameriku. Tad je moj skromni blog sa savjetima o zabavljanju već imao izvestan promet i zapravo sam skromno zarađivao naplaćujući PDF-ove i kurseve preko interneta. Nameravao sam da nekoliko narednih godina provedem u inostranstvu, da upoznajem nove kulture i koristim prednost manjih životnih troškova po određenim zemljama u razvoju u Aziji i Južnoj Americi kako bih razvio posao. Bio je to san digitalnog nomada i 25-godišnjaka željnog pustolovina, upravo ono kako sam zamišljao svoj život. Koliko god moj plan zvučao seksi i junački, nisu sve vrednosti koje su me posticale na taj nomadski život bile zdrave. Bilo je nekih vrednosti vrednih divljenja, žeđ da vidim svet, znatiželja, zanimanje za ljude i kulture, starinska želja za pustolovinom. Međutim, postojala je i jedna tanka linija stida u osnovi čitavog poduhvata. Tada sam jedva bio svestan toga, ali ako bih da budem sasvim iskren prema sebi, znao sam da tamo negde pod površinom vreba neka zeznuta vrednost, nisam je video, ali osjećao sam je u mirnim trenucima potpune iskrenosti prema sebi. Uz osjećanje povlašćenosti mojih ranih 20. godina, pravo na traumatično sranje tinejdžerskih godina ostavilo mi je gomilu pitanja o posvećivanju. Nekoliko prethodnih godina proveo sam preterano nadoknađujući nepodesnost i društvenu splahirenost puberteta, a posljedica je bila ta da sam imao utisak kako se mogu upoznati s kim god hoću, sprijateljiti s kim god hoću, voleti koga god hoću, imati seks sa svakim s kim hoću, zašto bih se onda posvećivao samo jednoj osobi, pa čak i samo jednoj društvenoj grupi, jednom gradu, zemlji ili kulturi. Ako već mogu da doživim sve jednako, onda treba da to doživim jednako, zar ne? Naoružan ovim grandioznim osjećanjem povezanosti sa svetom, skakutao sam iz zemlje u zemlju i preko okeana u igri globalne školice koja je trajala 5 godina. Obišao sam 55 zemalja, sklopio desetine prijateljstava i našao se u zagrljaju određenog broja ljubavnica koje sam sve brzo zamenjivao, a neke od njih sam čak zaboravljao tokom leta avionom u sledeću zemlju. Bio je to čudan život, pun fantastičnih iskustava koje proširuju horizonte, kao i površnih ushićenja smišljenih da bi zatomili moj suštinski bol. Sve mi izgledalo istovremeno duboko i beznačajno, a i dalje mi tako izgleda. Na putovanjima u tom razdoblju stekao sam neke od najvećih životnih pouka i doživeo trenutke koje određuju karakter. Ali u tom periodu su se dogodili neki od najvećih promašaja na koje sam protrčio vreme i energiju. Sad živim u Njujorku, imam kuću i nameštaj, suprugu i račun za struju. Ništa od toga nije naročito glamorozno ni uzbudljivo, a meni se tako dopada, jer posle svih godina uzbuđenja, najznačajnija pouka koju sam izvukao iz pustolovina jeste ova: apsolutna sloboda sama po sebi ne znači ništa. Sloboda omogućava priliku za bolje razumevanje, ali sama po sebi nužno nema ničeg značajnog. Na kraju, da bi postigao značenje i smisao značaja u životu, čovek to uspeva preko odbijanja alternativa, preko sužavanja slobode, preko izbora posvećenosti jednom mestu, jednom uverenju ili jednoj osobi. To shvatanje mi se polako javilo svih onih godina dok sam putovao. S preterivanjem je kao i sa svime ostalim u životu. Morate zaroniti u preterivanje da biste shvatili da vas to ne čini srećnim. Meni je tako bilo na putovanju. Kako sam zaranjao u 53., 54., 55. zemlju, shvatio sam polako da iako su mi sva iskustva uzbudljiva i sjajna, malo će tih iskustava imati za mene trajni značaj. Dok su moji prijatelji kod kuće ulazili u brakove, kupovali kuće i vreme posećivali zanimljivim kompanijama i političkim ciljevima, ja sam se mlatio od jednog ushićenja do drugog. Godine 2011. otputovao sam u Sankt Peterburg u Rusiji. Hrana je bila užasna, vreme je bilo užasno, sneg u maju, to mene neko zeza. Stan mi je bio užasan, ništa nije radilo, sve je bilo preskupo, ljudi su bili prosti i čudno su smrdeli. Niko se nije smešio i svi su pili previše, sve jedno uživao sam. To mi je jedno od omiljenih putovanja.
U ruskoj kulturi ima otvorenosti koja nervira zapadnjake. Kod njih nema lažne ljubaznosti ni verbalnih mreža učtivosti. Ne smeše se neznancima, ni se pretvaraju da im se dopada išta što im se ne dopada. Ako je nešto glupo, u Rusiji kažeš da ti je glupo. Ako je neko serator, kažeš mu da je serator. Ako ti neko zaista se dopadne i ako se lepo provodiš, kažeš mu da ti se dopada i da se lepo provodiš. Nema veze da li je taj neko tvoj prijatelj, neznanac ili neko koga si sreo na ulici pre 5 minuta. Prve nedelje mi je sve to bilo zaista neprijatno. Otišao sam na kafu s Ruskinjom u 3 minuta, pošto smo seli, ona me pogledala čudno i rekla mi je ono što sam upravo kazao glupo, samo što se nisam zadavio gutljajem. U načinu na koje je to rekla nije bilo ničeg borbenog. Izgovorila je to kao da je sasvim obična činjenica, kao vremenske prilike tog dana i broj cipela koje nosim. Međutim, ja sam ipak bio šokiran. Uostalom, na zapadu se takva otvorenost smatra napadnom, posebno kad ste nekog tek upoznali. No tako je nadalje bilo sa svima. Svi su mi se činili sve vreme nepristojni, te se shodno tome moj zapadnjački razmažen um osjećao napadnut sa svih strana. Uporne nesigurnosti isplivale su na površinu u situacijama u kojima godinama nisu postojale. Ipak, kako su prolazile nedelje, navikao sam se na rusku iskrenost, baš kao i na zalaske sunca u ponoć i vodku koja je klizila kao ledena voda. Onda sam počeo to da shvatam kako zaista jeste, kao čist izraz. Iskrenost u najistinskijem smislu te reči, komunikacija bez uslova, bez obaveza, bez suštinskog motiva, bez uvaljivanja, bez očajničkog pokušaja da se dopadneš. Posle više godina putovanja, nekako sam možda najmanje američkim mestima iskusio poseban ukus slobode. Sposobnost da kažem sve što pomislim ili osetim bez straha od posledica. Bio je to čudan oblik oslobođenja kroz prihvatanje odbacivanja. I kao neko ko je veći deo života gladovao za tim otvorenim izrazom, prvo zbog emocionalno uzdržanog porodičnog života, zatim zbog brižljivo izgrađenog lažnog izlaganja samopouzdanja, ispio sam tu otvorenost kao da je vraški najbolja vodka koju sam osetio. Onaj mesec koji sam proveo u Sankt Peterburgu minuo je u izmaglici i pred kraj nisam želeo da odem. Putovanje je fantastičan alat za sopstveni razvoj jer vas izdvaja od vrednosti vlastite kulture i pokazuje vam da druga društva mogu da žive s potpuno drugačijim vrednostima i da funkcionišu, a da ne mrze sebe. To izlaganje različitim kulturnim vrednostima i mernim metodama nadalje vas primorava da preispitate ono što vas se čini očiglednom u životu i da razmislite kako možda to nije nužno najbolji način da se živi. U ovom slučaju Rusija me je navela da preispitam onu usranu i lažno lepu komunikaciju koja je tako bliska anglokulturi, pa da se zapitam ne čini li nas to nekako još nesigurnijim i međusobnim odnosima i gorim u intimnosti. Sećam se rasprave o toj dinamici s mojim ruskim učiteljem koji je imao zanimljivu teoriju. Pošto se živelo pod komunizmom mnogo generacija s malo ili nimalo ekonomskih mogućnosti i zarobljeno kulturom straha, rusko društvo je našlo najvredniju monetu kojoj će verovati. A da bi se izgradilo poverenje morate biti iskreni. To znači da kad je nešto trulo, otvoreno i bez izvinjenja to i kažete. Ljudi su bili nagrađeni za pokazivanje neprijatne iskrenosti iz proste činjenice da je to bilo nužno radi opstanka. Morali ste znati na koga se možete osloniti i na koga ne možete. I to ste morali brzo da shvatite. Međutim, na slobodnom zapadu nastavio je moj učitelj ruskog. Postojalo je obilje ekonomskih mogućnosti, toliko ekonomskih mogućnosti da je daleko vrednije postalo predstaviti se na određen način, makar to i bila lažna slika, nego zaista biti takav. Poverenje je izgubilo vrednost, spoljni izgled i trgovačka sposobnost postali su povoljni oblici izražavanja. Površno poznavanje mnogo ljudi donosilo je više koristi od intimnog poznanstva s nekolicinom. Tako je standard u zapadnim kulturama postao smešak i učtivost, čak i kad to ne osjećate, bezazlene laži i slaganje s nekim s kim se zapravo uopšte ne slažete. Zbog toga ljudi nauče da se pretvaraju da su prijatelji sa ljudima koji im se u stvari ne dopadaju, da kupuju ono što u stvari ne žele. Ekonomski sistem promoviše takvu obmanu. Loša strana ovog standarda jeste da na zapadu nikad ne znate možete li potpuno verovati nekom s kim razgovarate. Ponekad je to slučaj čak i među prijateljima ili članovima porodice. Na zapadu vlada takav pritisak da se bude dopadljiv, da ljudi često preobraze u potpunosti svoju ličnost u zavisnosti od osobe s kojom komuniciraju. Odbacivanje vam popravlja život.
Kao izraz naše pozitivnosti i potrošačke kulture, mnogi od nas su indoktrinirani uverenjem kako treba da što je moguće više suštinski prihvatamo i potvrđujemo. To je kamen temeljac mnogih takozvanih knjiga pozitivnog razmišljanja. Otvorite se mogućnostima, prihvatajte ih, kažite da svemu i svakome itd. Međutim, potrebno je da nešto odbacimo, u suprotnom ne podržavamo ništa. Ako ništa nije bolje ni poželjnije od nečeg drugog, onda smo prazni i život nam je besmislen. Nemamo vrednosti i stoga živimo bez ikakve svrhe. Izbjegavanje odbacivanja, kako kad mi nekoga izbjegavamo da odbacimo, tako i kad neko izbjegava da odbaci nas, često nam se prodaje kao način da se osjećamo bolje. Ipak, izbjegavanje odbacivanja pruža nam kratkoročno zadovoljstvo, a na duži rok ostajemo bez moći da upravljamo i bez jasnog cilja. Da biste nešto istinski cenili, morate se time ograničiti. Postoji izvestan nivo radosti i značenja koje postignete u životu samo kad ste decenije proveli ulažući u jednu vezu, jednu veštinu, jednu karijeru. Te decenije ulaganja ne možete postići ne odbacujući alternative. Postupak izbora vrednosti za vas iziskuje odbacivanje alternativne vrednosti. Izaberem li da mi brak bude najznačajniji deo života, to znači, kako verovatno, biram da mi orgije s kurvama i noći podmazane kokainom ne predstavljaju deo života. Ako izaberem da sebe procenjujem na osnovu sposobnosti da imam otvorena i prihvatljiva prijateljstva, to znači da odbacujem opankavanje prijatelja iza njihovih leđa. Sve su to zdrave odluke, a opet iziskuju odbacivanje na svakom koraku. Poenta je u ovome, svako od nas mora da se loži na nešto kako bismo vrednovali nešto, a da bismo vrednovali nešto moramo odbaciti ono što nije to nešto. Da bismo vrednovali x, moramo odbaciti ono što nije x. Odbacivanje je osnovni i nužni deo održavanja naših vrednosti i prema tome i našeg identiteta. Određuje nas ono što izaberemo da odbacimo. A ako ništa ne odbacujemo, možda u strahu da ćemo i sami biti odbačeni, mi zapravo i nemamo identitet. Želja da se po svaku cenu izbjegne odbacivanje, da se izbjegne suočavanje i sukob, želja da se pokušava prihvatiti sve jednako i da se pokušava da sve bude povezano i harmonično, duboki i suptilan oblik osjećanja povlašćenosti. Ljudi koji smatraju da na nešto imaju pravo zato što misle kako zaslužuju da se osjećaju sjajno sve vreme, izbjegavaju da išta odbace zato što bi time mogli da dovedu sebe ili nekog drugog do toga da se osjeća loše. A zato što odbijaju da išta odbace, žive život bez vrednosti i pokretan zadovoljstvom i samoživošću. Lože se na to da još malo zadrže ushićenje, da izbegnu neizbježne neuspehe u životu, da odagnaju patnju. Odbacivanje je važna i ključna životna veština. Niko ne želi da zaglibi u vezi u kojoj nije srećan. Niko ne želi da zaglibi na poslu koji mrzi i u koji ne veruje. Niko ne želi da oseti kako ne može da kaže ono što zaista misli. Ipak, ljudi biraju tako nešto sve vreme. Iskrenost je prirodna ljudska težnja. Međutim, deo poštenja u životu jeste da vam ne bude neprijatno da kažete i čujete reč ne. Na taj način odbacivanje zapravo čini naše veze boljim i naš emocionalni život zdravijim. Granice. Nekad davno živjelo je dvoje mladih, mladić i devojka. Njihove porodice su se mrzele. No mladić se jednom ušunjao na zabavu koju je priređivala devojčina porodica, jer je bio krele. Devojka ugleda mladića, a anđeli zapevaju slatku pesmicu njenim ženskim delovima tela, te se ona istog časa zaljubi u njega. Tek tako. Onda se ona išunja u baštu, pa njih dvoje odluče da se odmah sutradan venčaju, zato što, znate, to je sasvim praktično, posebno kad roditelji žele da se međusobno poubijaju. Prođe nekoliko dana, porodice saznaju za venčanje i pobenave. Merkucio strada. Devojka se tako uznemiri da popije napitak od kog će spavati 2 dana. Na nesreću, pak mladi par još nije naučio pojedinosti bračne komunikacije i devojka potpuno zaboravi da to pomene mladoženje. Mladić stoga nevestinu samo indukovanu komu pogrešno shvati kao samoubistvo. Tad sasvim odlepi i on se ubije smatrajući da će s njom biti u zagrebnom životu ili tako već neko sranje, no tad se ona probudi iz dvodnevne kome i shvati da joj se muž ubio, pa ona smisli upravo isto i sama se ubije. Kraj. Danas u našoj kulturi Romeo i Julija su sinonim za romantičnu ljubav. Ta tragedija se smatra najvećom ljubavnom pričom u kulturi engleskog govornog područja. Emocionalni ideal kome treba težiti.
A opet kad se zaista udubite u ono što se događa u priči, ti klinci su apsolutno van jebene pameti. Ubiju se samo da bi to dokazali. Mnogi naučnici podozrevaju da Šekspir nije napisao Romea i Juliju da bi veličao romantiku, već kao satiru ne bi li pokazao kako je legenda potpuno blesava. Nije nameravao da taj komad bude slavljanje ljubavi. U stvari nameravao je da bude sasvim suprotno. Veliki svetleći neonski znak što trepće odvraćanje s policijskom trakom oko njega na koje piše ne prilazi. Tokom većeg dela ljudske istorije romantična ljubav nije veličana kao danas. Zapravo sve do otprilike sredine 19. veka ljubav je bila nepotrebna i potencijalno opasna psihološka prepreka važnim poslovima u životu. Znate, na primjer, uspešna poljoprivreda ili udaja za čoveka koji ima mnogo ovaca. Mladi su često nasilno udaljavani od romantičnih strasti zarad ekonomski praktičnih brakova koji će doneti stabilnost oboma i njihovim porodicama. Danas, međutim, svi se napalimo na takvu vrstu sumanute ljubavi. Ona dominira našom kulturom. A što je dramatičnija, to bolje. Bilo da Ben Affleck radi na tome da uništi asteroid kako bi spasio zemlju radi devojke koju voli, ili Mel Gibson ubija stotine Engleza i fantazira o svojoj silovanoj i ubijenoj ženi dok ga muče do smrti, ili ona viljenjakinja što odbacuje svoju besmrtnost kako bi bila s Aragornom u Gospodaru prstenova, ili glupe romantične komedije u kojima se Jimmy Fallon odriče svojih karata za play-off Red Soxa zato što Drew Barrymore ima kao potrebe ili tako nešto. Kad bi takva vrsta romantične ljubavi bila kokain, onda bi mi kao kultura svi bili kao Tony Montana u licu s ožiljkom. Zarivali bismo lica u jebene planine kokaina vrišteći reci zdravo mom malom prijatelju. Nevolja jeste u tome što nalaženje romantične ljubavi jeste kokain. Kao nešto zastrašujuće slično kokainu, kao nešto što stimuliše potpuno iste delove mozga kao kokain. Kao nešto što vas uskiti i učini da se neko vreme osjećate dobro, ali vam stvara i mnoge probleme dok se rastapa kao kokain. Većina elemenata romantične ljubavi za kojom jurimo, dramatični emocionalni izlivi ljubavi od kojih vam se vrti u glavi usponi i padovi s brda s dola, nisu zdravi, pravi izlivi ljubavi. U stvari često su samo još jedan oblik osjećanja povlašćenosti koja se javlja u ljudskim vezama. Znam, zbog ovoga zvučim kao strašan depresivko. Ozbiljno, koji još momak sere o romantičnoj ljubavi? Ipak me saslušajte. Istina je da ima zdravih oblika ljubavi i nezdravih oblika ljubavi. Nezdrava ljubav se zasniva na tome da se dvoje ljudi trude da uteknu svojim problemima preko emocija koje upućuju jedno drugom. Drugim rečima, jedno drugo koriste kao izlaz. Zdrava ljubav se zasniva na tome da dvoje ljudi priznaju vlastite probleme i svako od njih rešava sopstvene probleme uz podršku onog drugog. Razlika između zdravog i nezdravog odnosa svodi se na dve pretpostavke. Pod 1. Na to koliko svako pojedinačno u odnosu prihvata odgovornost i pod 2. Na spremnosti svakog pojedinačno kako da odbaci partnera, tako i da bude od njega odbačen. Tamo gde vlada nezdravi toksičan odnos, osjećanje odgovornosti biće slabo i porozno s obe strane, kao i nesposobnost da se izvrši ili doživi odbacivanje. Tamo gde je odnos pun ljubavi, biće jasne granice između dvoje ljudi i njihovih vrednosti, kao i otvoren put vršenja i doživljavanja odbacivanja kad je nužno. Pod granicama podrazumevam razdvajanje između odgovornosti dvoje ljudi za vlastite probleme. Ljudi u zdravim vezama s jakim granicama preuzeće odgovornost za vlastite vrednosti i probleme i neće preuzeti odgovornost za vrednosti i probleme svog partnera. Ljudi u toksičnim vezama sa slabim granicama ili sasvim bez njih redovno će izbjegavati odgovornost za svoje probleme i preuzimaće odgovornost za probleme svog partnera. Kako izgledaju slabe granice? Evo nekih primjera. Ne možeš da izlaziš društvom bez mene, znaš kako umem da budem ljubomoran, moraš ostati kod kuće sa mnom. Moje kolege su idioti, uvek zbog njih kasnim na sastanke zato što moram da im objasnim kako da obavljaju svoj posao. Neverovatno mi je kako si me naveo da se pred rođenom sestrom osjećam tako glupo. Nikad više nemoj da mi protivrečiš pred njom. Voleo bih da prihvatim posao u Milwaukeeu, ali majka mi nikad ne bi oprostila što se selim tako daleko. Mogla bih da izlazim s tobom, ali možeš li da o tome ne pričaš mojoj drugarici Cindy? Ona postane zaista nesigurna kad ja imam dečka, a ona ga nema.
U svakom od ovih scenarija osoba ili preuzima odgovornost za probleme i emocije koje nisu njene ili traži da neko drugi preuzme odgovornost za njene probleme i emocije. Uopšteno govoreći, ljudima kojima vlada osjećanje povlašćenosti u vezama upadaju u jednu od ove dve zamke. Ili očekuju da drugi ljudi preuzmu odgovornost za njihove probleme. Želeo sam lepo puštajući vikend kod kuće, trebalo je to da znaš i da otkažeš svoje planove. Ili preuzimaju previše odgovornosti za probleme drugih ljudi. Upravo je opet izgubila posao, ali verovatno sam ja kriv jer je nisam podržavao koliko sam mogao. Sutra ću joj pomoći da iznova napiše biografiju. Ljudi s osjećanjem povlašćenosti prihvataju ove strategije u svojim vezama kao i sve ostalo kako bi izbegli prihvatanje odgovornosti za vlastite probleme. Ishod toga su im veze koje su krhke i lažne, što je posledica izbjegavanja unutrašnjeg bola umesto prihvatanja prave zahvalnosti i obožavanja svog partnera. Uzgred, ovo ne važi samo za romantične veze, već i za porodične veze i prijateljstva. Preterano brižna majka može preuzeti odgovornost za svaki problem u životu svoje dece. Njeno osjećanje povlašćenosti tad ohrabruje osjećanje povlašćenosti njene dece dok odrastaju u uverenju da drugi ljudi treba da budu odgovorni za njihove probleme. Upravo zato problemi u vašim porodičnim vezama uvek jezivo liče na probleme u vezama vaših roditelja. Kada su vam oblasti odgovornosti za emocije i postupke mutne, oblasti u kojima nije jasno ko je zašto odgovoran, ko je zašto kriv, zašto radite ono što radite, nikad ne razvijete snažne vrednosti za sebe. Vaša jedina vrednost postaje to da usrećite partnera. Ili vaša jedina vrednost postaje to da partner usreći vas. To je naravno samo poražavajuće, a veze okarakterisane takvom mutnoćom obično padaju kao Hindenburg uz svu dramu i varnice. Ne mogu drugi ljudi rešavati probleme umesto vas. Ne bi trebalo ni da pokušavaju jer vas to neće usrećiti. Ne možete ni vi rešavati probleme drugih jer to isto tako njih neće usrećiti. Oznaka nezdrave veze jeste da se dvoje ljudi trude da reše probleme onog drugog kako bi se sami osjećali bolje. S druge strane, zdrava veza je ona u kojoj dvoje ljudi rešava svako svoje probleme kako bi jedno za drugo sačuvali samo ono što je lepo. Postavljanje pravih granica ne znači da ne možete pomoći i podržati partnera ili da vam partner ne može pomoći ili podržati vas. Trebalo bi da podržavate jedno drugo, ali samo zato što ste odabrali da podržavate i budete podržavani, ne zato što osjećate da vam je to obaveza ili da na to imate pravo. Ljudi koji smatraju da imaju pravo pa krive druge zbog vlastitih emocija i postupaka to čine stoga što veruju da ako stalno sebe oslikavaju kao žrtve, na kraju neko dođe i spase ih, pa dobiju ljubav koju su oduvek želeli. Ljudi s osjećajem povlašćenosti koji preuzimaju krivicu za tuđe emocije i postupke čine to zato što veruju da će, ako srede svog partnera i spasu njega ili nju, primiti ljubav i zahvalnost koju su oduvek želeli. To su yin i yang toksičnih veza, žrtva i spasilac. Neko ko pali vatru jer se zbog toga osjeća značajno i neko ko gasi vatru zbog toga što se osjeća značajno. Te dve vrste ljudi snažno se međusobno privlače i obično završe zajedno. Njihove patologije se savršeno slažu. Često su odrasli s roditeljima koji su i sami ispoljavali jednu od tih osobina. Tako se njihov model srećne veze zasniva na osjećaju povlašćenosti u slabim granicama. Žalosno je što i jedno i drugo ne uspevaju da udovolje svojim drugim stvarnim potrebama. Zapravo njihovi obrasci preteranog okrivljavanja ili preteranog prihvatanja krivice održavaju osjećanje povlašćenosti i lošu vlastitu vrednost, što ih odvaja od toga da im se uopšte ispune emocionalne potrebe. Žrtva stvara sve više problema koje treba rešiti, ne zato što dodatni stvarni problemi postoje, već zato što veruju da mora srediti tuđe probleme kako bi zaslužila pažnju i ljubav za sebe. U oba slučaja namere su sebične i uslovljavajuće, te stoga dovode do samo sabotaže, a prava ljubav se retko oseti. Žrtva, ako zaista voli spasioca, reći će: vidi, ovo je moj problem, ne moraš ti da mi ga rešavaš, samo me podrži dok ga sam rešavam. To bi bio istinski iskaz ljubavi i preuzimanje odgovornosti za vlastite probleme, a ne traženje odgovornosti partnera za njih. Ako je spasilac zaista želeo da spase žrtvu, onda bi rekao: vidi, kriviš druge za vlastite probleme, pozabavi se sam s njima. A na neki bolestan način to bi zaista bio iskaz ljubavi, pomaganje da neko sam reši svoje probleme. Umesto toga,
Žrtve i spasioci koriste jedni druge da postignu emocionalno ushićenje. To je kao zavisnost koju zadovoljavaju jedno u drugom. Ironično je što kad se nađu s emocionalno zdravim ljudima, obično im je dosadno ili s običnim ljudima nema dovoljno hemije. Odbijaju emocionalno zdrave, sigurne pojedince zato što čvrste granice sigurnog partnera ne izgledaju dovoljno uzbudljivo da bi stimulisale stalna ushićenja koja su potrebna osobi s osjećanjem povlašćenosti. Što se tiče žrtava, najteže na svetu im je da budu odgovorni za svoje probleme. Čitav život su provele u uverenju da su drugi odgovorni za njihovu sudbinu. Onaj prvi korak u preuzimanju odgovornosti za sebe obično je zastrašujući. Što se tiče spasilaca, najteže im je da prestanu sa preuzimanjem odgovornosti za tuđe probleme. Čitav život provode osjećajući se cenjeno i voljeno samo kad nekog drugog spasavaju. Stoga je odustajanje od te potrebe užasavajuće za njih. Ukoliko se žrtvujete za nekog do koga vam je stalo, to treba da bude zato što tako želite, a ne zato što osjećate obavezu ili zato što se plašite posledica ako to ne uradite. Ukoliko će vaš partner podneti žrtvu za vas, to treba da bude zato što je on ili ona iskreno to želeo, ne zato što ste izmanipulisali tako žrtvovanje zbog gneva ili griže savesti. Izrazi ljubavi su puno važni samo kad se izvršavaju bez uslova i očekivanja. Teško je ljudima da razluče nešto što se radi iz obaveze i nešto što se radi dobrovoljno. Stoga, evo lakmusa, zapitajte se. Ako bih odbio, kako bi se veza promenila? Ili, pak pitajte, ako bi moj partner odbio nešto što ja želim, kako bi se naša veza promenila? Ako je odgovor da odbijanje izaziva eksploziju drame i slomljene porcelanske tanjire, onda je to loš znak za vašu vezu. Ukazuje na to da vam je veza uslovljena, zasnovana na površnim koristima koje primate jedno od drugog, a ne na bezuslovnom prihvatanju partnera, zajedno sa problemima onog drugog. Ljudi sa snažnim granicama ne boje se čudljivih nastupa, rasprave ili vređanja. Ljudi sa slabim granicama užasavaju se svega toga i stalno će prilagođavati ponašanje kako bi ga uklopili u uspone i padove svog emocionalnog tobogana u vezi. Ljudi sa snažnim granicama shvataju kako je nerazumno očekivati da se dvoje ljudi 100% prilagodi jedno drugom i ispunjava svaku želju svog partnera. Ljudi sa snažnim granicama shvataju kako ponekad mogu povrediti nečije osjećanja, ali da na posledku ne mogu određivati kako se drugi ljudi osjećaju. Ljudi sa snažnim granicama shvataju da zdrava veza nije ona u kojoj kontrolišete osjećanja onog drugog, već pre ona u kojoj partneri podržavaju jedno drugo u zasebnom rastu i rešavanju vlastitih problema. To ne znači ložiti se na sve ono na što se loži i vaš partner. To ne znači ložiti se na partnera bez obzira na to na što se on loži ili ne. Dušice, to ti je bezuslovna ljubav. Kako izgraditi poverenje? Moja supruga je jedna od onih žena koje veliki deo vremena provode pred ogledalom. Voli da izgleda fenomenalno, a i ja volim da ona izgleda fenomenalno, očigledno. Uveče pred izlazak ona izađe iz kupatila posle sat vremena šminkanja, sređivanja kose, oblačenja i već onoga što žene rade, pa me pita kako izgleda. Obično je divna. Ipak s vremena na vreme izgleda loše. Možda se trudila da se očešlja na nov način ili je rešila da oboje čizme za koje neki čili milanski kreator smatra da su avangardne, koji god je razlog, jednostavno ne ide. Kad joj to kažem, obično se naljuti. Dok žustrim korakom odlazi do plakara ili u kupatilo da sve krene iznova i tako zakasnimo pola sata, sikće silu psovki, a ponekud dobaci i meni. Muškarci uglavnom lažu u takvim situacijama kako bi njihove devojke ili supruge bile zadovoljne. Ja ipak to ne radim. Zašto? Zato što mi je značajnija iskrenost u vezi nego zadovoljstvo sve vreme. Poslednja osoba pred kojom ću morati da se obuzdavam jeste žena koju volim. Srećom, oženjen sam ženom koja se slaže s tim i voljna je da čuje moje nepročišćene misli. I ona mene proziva za moja stranje, naravno što je najznačajnije svojstvo koje mi nudi kao partner. Svakako mi to ponekad povredi sujetu, pa zanovetam, žalim se i pokušavam da se raspravljam, ali nekoliko sati kasnije vratim se naduren i priznam da je bila u pravu. Blagi Bože, ona me čini boljim čovekom, iako u tom trenutku to mrzim da čujem. Kad nam je najviši prioritet da uvek činimo da se osjećamo dobro ili da uvek činimo da se naš partner osjeća dobro, onda se na kraju niko tako ne osjeća, a naša veza se raspada da mi to i ne primećujemo.
Bez sukoba nema poverenja. Sukob postoji kako bi nam pokazao ko je bezuslovno uz nas, a ko je tu samo radi koristi. Niko ne veruje onom ko povlađuje. Da je panda koji donosi razočarenje ovde, rekao bi ti kako je bol u vezi potreban da bi učvrstio međusobno poverenje i doveo do veće prisnosti. Da bi veza bila zdrava, oboje moraju biti voljni i sposobni kako da kažu ne, tako i da čuju ne. Bez negacije, bez povremenog odbacivanja granice pucaju problemi u vrednosti jedne osobe, poklope problemi i vrednosti one druge. Dakle, sukob nije samo normalan, već je apsolutno nužan da bi se održala zdrava veza. Ukoliko dvoje ljudi koji su bliski imaju u stanju da otvore i glasno ućutkaju svoje razloge, onda se ta veza zasniva na manipulaciji i pogrešnom predstavljanju, pa će polako postati toksična. Poverenje je najvažniji sastojak svake veze, iz prostog razloga što bez poverenja veza zapravo ništa ne znači. Osoba može da ti kaže da te voli, da hoće da bude s tobom, da bi sve ostavila zbog tebe, ali ako je ne veruješ, od tih izjava nemaš nikakve koristi. Ne osjećaš se voljeno sve dok ne poveruješ da ljubav koja se prema tebi izražava nema nikakve posebne uslove niti dodatni prtljag. Kod varanja je upravo to tako razarajuće. Nema to veze sa seksom, ima veze s poverenjem koje je uništeno kao ishod seksa. Bez poverenja veza više ne može da funkcioniše. Tako da ili treba ponovo izgraditi poverenje ili se razići. Često primam e-mailove od ljudi koji su prevareni, ali hoće da ostanu s partnerom i pitaju se kako da njemu ili njoj ponovo veruju. Bez poverenja, kažu mi, veza počinje da im predstavlja teret, kao pretnja koju treba posmatrati i ispitivati pre nego uživati. Problem je ovde u tome što se većina ljudi uhvaćenih u prevari izvinjava i tvrdi to se nikad više neće dogoditi i gotovo kao da penisi upadaju u razne otvore potpuno slučajno. Mnogi prevareni prihvataju tu tvrdnju zdravo za gotovo i ne preispituju vrednosti i to da li se njihov partner zaista loži na nekog drugog, ovde igra rečima sasvim namerna. Oni se uopšte ne pitaju da li te vrednosti i pojava da im se partner loži na nekog drugog čine njihove partnere dovoljno dobrim osobama da bi ostali s njima. Toliko su usredsređeni na to da zadrže vezu da ne uspeju da prepoznaju kako je ona postala crna rupa koja guta njihovo samopoštovanje. Kod ljudi koji varaju, rade to zato što im je važnije nešto drugo nego veza. To bi mogla biti moć nad drugima, moglo bi biti potvrđivanje preko seksa, moglo bi biti popuštanje pred nagoninom. Šta god daje, jasno je da vrednosti onog ko vara nisu postrojene tako da podržavaju zdravu vezu. A ako onaj koji vara ne priznaje ovo ili se ne pomiri s tim, ako prosto kaže ne znam šta mi je bilo, bio sam pod stresom i popio malo, a ona se tu zatekla, onda mu nedostaje ozbiljna samosvest potrebna da se reši i jedan problem u vezi. Oni koji su varali treba da počnu da ljušte luk samosvesti i shvate da su sjebane vrednosti dovele do toga da naruše poverenje u vezi i da li i dalje uopšte vrednuju tu vezu, potrebno je da su u stanju da kažu, znaš šta, sebičan sam, stalo mi je do sebe više nego do ove veze, da budem iskren, zaista je uopšte ne poštujem. A ako onaj koji je prevario nije u stanju da izrazi svoje loše vrednosti i pokaže da su one prevaziđene, onda nema razloga u uverenju da mu se može verovati. A ako im se može verovati, onda veza neće biti bolja, niti će se promeniti. Drugi faktor u vraćanju poverenja, pošto je ono narušeno, sasvim je praktičan, dosadašnja dostignuća. Ako neko izneveri vaše poverenje, reči su lepe, ipak vama je potrebno da vidite dosledna dostignuća popravljenog ponašanja. Tek tada počinjete da verujete kako su nevernikove vrednosti sad ispravno poređene i da će se zaista promeniti. Nažalost, izgradnja dosadašnjih dostignuća za poverenje iziskuje vreme. Naravno, daleko više vremena nego što je potrebno da se izneveri poverenje. A za vreme tog razdoblja izgradnje poverenja verovatno će biti gadnih stvari. Stoga oba partnera u vezi moraju biti svesni borbe koju su odabrali da preduzmu. Koristim primer prevare u romantičnoj vezi, ali isti proces se primenjuje na razdor u svakoj vezi. Kad je poverenje uništeno, može se ponovo izgraditi samo ako dođe do sledećih koraka. Pod 1. Prekršilac poverenja prihvati istinske vrednosti koje su izazvale razdor i prizna ih. I pod 2. Prekršilac poverenja s vremenom izgradi čvrst niz dostignuća popravljenog ponašanja. Bez prvog koraka nema pokušaja izmirenja.
Poverenje je kao porcelanski tanjir. Polomite li ga jednom, uz nešto brige i pažnje možete ga opet sastaviti. Međutim, ako ga polomite još jednom, on se razbije u još više komadića i daleko više vremena treba da se opet pokrpi. Na kraju će se razbiti u param parčad, a tada je nemoguće zalepiti, previše je slomljenih komadića i prašine. Sloboda preko posvećenosti. Potrošačka kultura veoma nas podstiče da želimo više, više, više. Pod svakom promocijom i reklamom krije se sugestija da je više uvek bolje. Godinama sam podržavao tu ideju. Zarađuj više, obilazi više zemalja, stiči više iskustava, budi sa što više žena. Ipak, više nije uvek bolje. Zapravo, tačno je ono suprotno. Često smo srećniji s manje. Kad smo pretrpani prilikama i mogućnostima, patimo od onog što psiholozi zovu paradoksom izbora. U suštini, što nam se više opcija nudi, manje smo zadovoljni onim što izaberemo jer smo svesni svih ostalih mogućnosti na koje smo potencijalno izgubili pravo. Tako da, ukaže li vam se izbor između dva mesta u kojima biste živeli i vi izaberete jedno, najverovatnije ćete se osjećati sigurno i ugodno što ste napravili pravi izbor. Bićete zadovoljni svojom odlukom. Međutim, pružili vam se izbor od 28 mesta za život, a vi izaberete jedno, paradoks izbora kaže da ćete verovatno godinama patiti, sumnjati i osuđivati sebe pitajući se jeste li zaista napravili pravi izbor i jeste li uistinu do krajnosti uvećali vlastitu sreću. A zbog te anksioznosti, te želje za sigurnošću, savršenstvom i uspehom bit ćete nesrećni. Šta onda da uradimo? Ako ste onakvi kakav sam ja nekad bio, izbegavate da išta izaberete. Cilj nam je da što duže zadržite otvorene opcije. Izbegavate posvećenost. No, dok nas suštinsko ulaganje u jednu osobu, jedno mesto, jedan posao, jednu aktivnost može lišiti širine iskustva koju bismo želeli da imamo, potraga za širinom iskustva nas lišava mogućnosti da iskusimo nagrade suštine iskustva. Neka iskustva možete steći samo kad 5 godina proživite na jednom mestu, kad ste duže od decenije s jednom osobom, kad radite na istoj veštini ili se bavite znatnom polovinom svog života. Sad kad sam u 30. godinama konačno prepoznajem da ta posvećenost na sebi svojstven način pruža bogatstvo mogućnosti i iskustva koje mi inače nikad ne bi bili dostupni, ma kuda išao ili ma šta radio. Kad tragate za velikom širinom iskustva, svaka nova pustolovina, svaka nova osoba ili stvar, sve vam manje vraća. Kad nikad ne napustite rodnu zemlju, prva zemlja koju posetite inspiriše ogromnu promenu perspektive zato što imate tako usko iskustvo od kog polazite. Kad ste pak obišli 20 zemalja, 21. dodaje čak i manje. Isto važi za materijalne stvari, novac, hobije, poslove, prijatelji, romantične ili seksualne partnere. Sve one slabe, površne vrednosti koje ljudi odaberu za sebe. Što ste stariji, sve ste iskusniji, pa svako sledeće iskustvo na vas utiče sve manje. Prvi put kad sam pio na žurci bilo je uzbudljivo, 100. put je bilo zabavno, 500. put je izgledalo kao i svakog drugog vikenda, a 1000. put je bilo dosadno i nevažno. Za mene lično u poslednjih nekoliko godina glavna priča jeste sposobnost da se otvorim posvećenosti. Izabrao sam da odbacim sve osim onih najboljih ljudi, iskustava i vrednosti u životu. Zatvorio sam sve poslovne projekte i rešio da se usredsredim na pisanje. Od tad moja web stranica postala popularnija nego što sam i pomišljao da je moguće. Posvetio sam se jednoj ženi u dužem vremenskom periodu i na moje iznenađenje našao da to više zadovoljava nego jedan provod, sudar ili veza za jednu noć koju sam u prošlosti imao. Posvetio sam se jedinstvenoj geografskoj lokaciji i prepolovio onu šačicu značajnih, iskrenih, zdravih prijateljstava. Otkrio sam nešto što je potpuno suprotno očekivanjima, da u posvećivanju leže sloboda i oslobađanje. Otkrio sam povećane mogućnosti i ono pozitivno u odbacivanju alternativa i razonoda u korist onog što sam odabrao da mi zaista znači. Posvećenost vam pruža slobodu zato što vam pažnju više ne odlače nevažne i neozbiljne stvari. Posvećenost vam pruža slobodu zato što ona izbrusi vašu pažnju i fokus upravljajući ih prema onome što će vas najdelotvornije učiniti zdravim i srećnim. Posvećenost olakšava donošenje odluka i uklanja strah od promašaja, znajući da je ono što imate dovoljno dobro, zašto biste se naprezali da jurite za ičim više, više, više.
Posvećenost vam omogućava da se pažljivo usredsredite na nekoliko veoma značajnih ciljeva i postignete viši stepen uspeha nego inače. Na taj način odbacivanje alternativa nas oslobađa, odbacivanje onog što nije usklađeno s našim najvišim vrednostima, s odabrano mernim metodama, odbacivanje stalnog traganja za širinom bez dubine. Da, širina iskustva je verovatno potrebna i poželjna kad ste mladi. Na kraju morate izaći i otkriti šta vam se čini vrednim da biste u to uložili sebe. Međutim, u dubini je zakopano zlato. Treba da ostanete posvećeni nečem i duboko zagrebete da biste došli do toga. Tako i u vezama, u karijeri, u izgradnji sjajnog životnog stila, u svemu.